Šta ima tu? Pa da slikaš to što to nema u Pirot, to je imao samo u Barje Čilnikovija. Šta čuvaju? Uuu, konj, gled kakav. To nema nigde, to je vi imali u Barje Čilnikovija, mrm konj. Aha. Pa zašto ga čuvaju? Pa, za meso? Evo. Kakav konj, a? Radi, čekaj, evo. Uuu, kakav konj. Pa to nema nigde u Pirot, to nema ni u okolinu. A? Nema, uđite, uđi, slavno, slike. Au, kako, ko je to? Uđi se odavde. Mene konju udaralo u glavu. Neće dođi odavde, ajde, neće on miran. A ovamo šta je? Evo to koze čuvaj tako. Koze ima. A glede, glede griva, glede. Nema, to je samo ćona u Barje Čilnike i više nikoj. Ovo je, posle 27 ode u Čačak. A ovo je nešto ekstra. Koja je to vrsta? Ne znam, ja se ne razumijem. Au, kako, pa zašto im služi? Pa za Vuču, on se s njim šparta, sadi, ovo sadi kukuruz, sadi si uvijek. Svaka čast. Evo, gledaj. To bilo pa neke slikanje. A, kakav konj. Opasan. Koliko ima godina? E pa ne mogu ti. Ne znaš? Ne, je mnogo staro. Hm? Ono kobila, ne konj. Kobila, dobro. Pa imali si momče, nema. Poču si najdemo. Pa mora da najdemo. Ma neće, neće ju puštamo. Ali miran, gled kako je. Mirno, mirno. To sad je mirno bilo. Nego kažem, neće ona slikanje, nego treba da se dede. Kakvo je de? Ono i neš slikanje, ali i jedenje ti treba. I tebe. Šta mu dajete da jede? Pa sve. Zob, seno. Ali ga držite, gled, kako je jako. Pa kva salice ga obilaziš? Pa da ovo je darnem neku, ako ima ovde da... Uhu. Deka, uva da se ne ubiju. Kako ga zovete? Kako je zovete? Vera. O, Vera. Veki, nemoj da se ljutiš. Ma ne, ljuti se, nego kad pojedem te kada ovo je turam, ona... Neko prra, gre koliko je djubre to razneja. E, život je težak li si? Težak pod onuda, ali kad se mora nije teško. Kad se mora nije teško. E, bako, bako. I tako svaki dan? Svaki dan.